Pa da, vidite, danas su odborni su doneli dve odluke na predlog našeg odeljenja, određivanje odluke o autotaksi prevozu i opštinske odluke o određivanju najniže cene prevoza kod taksista. Što se tiče ove druge odluke, određivanje te najniže ekonomske cene, ona je predložena, znači usvojena, da bude 50 dinara po startu, a zatim po ostalim tarifama, u tarifi 1, ta predložena cena je 40 dinara, tarifa 2, 45 dinara i tarifa 3, 50 dinara. Šta znači tarifa 1, 2 ili 3? 1 je znači to tarifa u vožnje u toku radnog vremena, tarifa 2 je od 22 časa do 06 časova i tarifa 3 je van gradskog nasilja. Ova odluka je jako precizna, po meni dobra, iz razloga što taksisti znači moraju da baš dare svoje taksimetre prema znači predloženom i usvojenom cenovniku, oni su to dužni da rade u roku 90 dana i dužni su da sva ona ko traži blok račun da mu taj isti i daju. Tako da kažem da je odluka precizna, jasna, a i pre donošenja ove odluke imali smo sastanak sa taksistima, tako da su praktično stavovi oko ovih cena usaglašeni. Što se tiče one prve odluke o autotaksi prevozu, opet i ta odluka je sa usaglašavanjem sa zakonom. Na neki način ona pooštrava uslove poslovanja taksista, a samim tim se sprečava i taj divlji taksi prevoz. Naime, bitni element ove odluke je da onaj ko se bavi ovom delatnošću, da mu to mora biti pretežna, ne kažem glavna, osnovna delatnost, što do sad nije bio slučaj, da mora da izmiri sve poreske svoje obaveze kod registrovanja, da mora da ima socijalno osiguranje, da mora da bude vlasnik vozila, što do sad opet to nije bio slučaj, i ovom odlukom su u delu kaznenih odredbi su povećane, mada su zakonske te kazne vrlo visoke, što mi, u odnosu kažem na staru odluku, smo te kazne povećali, ali ne u toj meri. Tako da i jedna i druga odluka u principu treba da poboljša autotaksi prevoz i da na neki način poboljša poslovanje u toj oblasti i da se spreči taj divlji autotaksi prevoz. Mi smo u gradu odredili taksi mesta i parkirališta. Ovde u centru ovo parkiralište treba biti izmešteno u ulici Branka Radičevića. Tu će biti mnogo bolje regulisan taj saobraćaj, skretanje, ulaz, izlaz za samih taksista. Obezbeđuje nekih 20 parking mesta, a na ovom prostoru gde su sad taksisti, tu će biti ovako parkiranje, ali će morati da se ta parking mesta, da ne kažem, zaseču u trotoar kako se ne bi ugrožavao saobraćaj, a i, kažem, bit će regulisanje to ulaz, izraz, skretanje mnogo bezbednije i sigurnije. Mi smo dali taj predlog rešenja i nadamo se da u najskorije vreme direkcija to rešenje sprovede i u praksi.